VS 050. Voilà, c'est pas 0 odnosno, u stvari, ispravljam se, nije u pitanju 030, nego 050. Postoji greška u zapisniku. 008, 016, 022, 045, 051, un témoin qui s'appelle Kovic, svedok koji se zove Kovic, svedok po imenu Dozan ili Dožan, un témoin qui s'appelle Panić, svedok po imenu Panić, qui s'appelle Vojnović, svedok koji se zove Vojnović, et un dernier qui s'appelle Vukasinović, i poslednji koji se zove Vukašinović. Ah oui. Alors, précision. Ah da, da nešto preciziram. Du 008 à Vukasinović. Od 008 do Vukašinovića, to su svedoci koji ne treba da govore o Voćinu, već o Vukovaru. Što se tiče Voćine, ima ih 5, 18, 31, 50, Maretić i Matovina. Concernant Hrtkovići. Kada reč o Hrtkovcima. Ja le 35. 35. Le 53. 53. Le 54. 54. Plus Barišević. Osim toga Barišević. Kalić. Kalić. Klasić. Kljajić. Polić. Polić. Plus le 1141. I 1141. Pozvornik. Kada reč o Zvorniku, 35, 38. Plus un dénommé Bosković. Uz svedoka Boškovića. Plus le 1012. 1012. Ainsi que Banzanović Fadil. Kao i Fadil Banzanović. 1063. Le 1064. 1064. Le 1066. 1066. Le 1087. Le 1087. 1093. Plus Seferovic. Seferovic ili Seferovic. Plus le 1105. 1105. Plus Alić Azim. Azim Alić. Et Muzić Fadil. Fadil Muzić. Pour Belina et Berko. Kada je reč o Bijeljini i Brčku, ima 4 svedoka. VS 1028. Guzalić. Guzalić. Gazi. Gazi. I 1035. Pour Bosanski Samač. Kada je reč o Bosanskom Šamcu. Ja Dagović. Dagović. Bosanski Samač, voilà. To je za Bosanski Šamac. Bisić, Tagović, Bisić, Lukač, Tihić, Tihić, i 1010, 1058. I 1010 i 1058. Pour Nevesinj Mostar. Kada je reč o Nevesinju i Mostaru, Dabić. Le 1022. 1022. 1024. 1024. 1025, 1025, 1026, 1026, 1051, 1051, plus Katić Džemal, uz Džemala Katića, 1067, 1067, 1068, 1069. Pour la région de Sarajevo, kada je reč o području Sarajeva, Koblar, Koblar, Masnopita. Masnopita. Zafik. Plus. Zafik. VS 1057. Ili Zafić. VS plus 1057. VS 1100 i 1111. Il y a un témoin qui a été ajouté après le 20 mars. I posle 20. marta dodat je još jedan svedok. Glamočanin Jovan. Jovan Glamočanin. Et VS 1050. I VS 1050. Alors, j'ai lu tous ces témoins pour dire au procureur. Ja sam pročitao spisak svih ovih svedoka kako bih rekao tužilaštvo sledeće. Ukoliko saberemo sve predviđene sate, vama bi bilo potrebno 135 sati.
Međutim, prema proračunu koji smo mi sproveli, vama je ostalo na raspolaganju svega 77 sati. Dakle, ovdje postoji jedan ozbiljan problem i ja pozivam tužilaštvo da sve ovo razmotri podrobno. Jer u okvirima onog vremena koje je vama dodijeljeno, nemate više na raspolaganju 135 sati. Dakle, ovdje imate problem koji treba ozbiljno da proučite, treba da sastavite jedan revidirani spisak koji treba da obelodanite kako pretresnom veću, tako i optuženom, kako bismo znali kuda idemo. Dakle, ukoliko je veće obavilo ovaj posao, to je kako bismo mogli jasno da sagledamo postojeću situaciju, a međutim, mi sada tu ne možemo ništa da razaznamo. Jer ukoliko saberemo sve sate koje ste predvideli za saslušanje ovih 83 svedoka koje sam upravo naveo ili po broju ili po imenu, vama je potrebno 135 sati i 30 minuta, što u velikoj meri prekoračuje vreme koje vam je preostalo. Dakle, razmotrite ovo pitanje veoma ozbiljno, pa obavestite pretresno veće o tome šta ste zaključili. Ovo bi bio odgovor na pitanje u vezi sa revidiranim spiskom svedoka koje je postavio gospodin Šešelj. Gospodine Šešelj, izvolite. Ja nisam mogao pažljivo da pratim celi spisak svedoka, ali upale su mu u oči odmah dva problema. Naprimjer, vi ste pomenuli svedoka Miodraga Panića, ali je tužilaštvo pre izvesnog vremena podnelo zahtev da se on skine sa liste svedoka optužbe, a ja sam vas obavestio poodavno da je Miodrag Panić potpisao izjavu da želi da bude svedok odbrane. Reč je o načelniku štaba 1. gardijske brigade. Zatim, Jovan Glamočanin, pre dve godine tužilaštvo je od njega odustalo i pismeno me o tome obavestilo, i mene i sudsko veće. A onda je pre izvesnog vremena podnelo zahtev da se on vrati na spisak svedoka. Koliko mene sećanje služi, ja još nisam dobio nikakvu sudsku odluku po tom zahtevu, a podneo sam podnesak kojim se suprotstavljam zahtevu tužilaštva. Dakle, tu ima još nekoliko izmjena, ima još umrli svedoka i sve to treba tužilaštvo da nam sravni i da nam da jedan kompletan i pouzdan spisak. Predsjedavajući sudija, u redu, nužno je da dobijemo ovaj spisak i pozivam tužilaštvo da se marljivo tome posveti kako bismo dobili revidirani spisak. Ukoliko više nema administrativnih pitanja, uvršćemo sada svedoka u sudnicu, čije saslušanje treba da počne. Zamolit ću gospođu poslužitelja da ode po svedoka. Bonjour monsieur.